Imamo poslednji par u ovoj prvom krugu borbi. To su, ja ću dok se spušta ovaj, tako zove, puž mikrofon. E, Pope. Dami gospod. Evo ovako. Devojka koja je s toliko malo godina već u penziji. Jel primaš penziju? Devojka koja već prima penziju. Čudno je žiri ga tako zove, pogotovo Jackson. Dakle, ona je rođena 9. marta. 2000. godine u Novom Sadu, najmlađa penzionerka u reality programima, bivša fudbalerka, jaka u noge, a još jača u leđima. Da li će svoje protivnike napasti šakom ili nekim drugim delom tela, ostaje da se vidi. Jedan veliki aplauz za najmlađeg grivača, penzionera Mina Vrbavski! Ili te Min Mašin! Min Mašin! Može, Min Mašin! I Dorotea! Dorotea! Kažu da je predstavnik Udruženja za zaštitu životinja. Ja predstavljam sve što je lepo. Sve što je lepo. Okej, modni dizajner za vaše ljubimce i to si, jel? Da. Praviš za kučiće i mačiće šta? Samo za pse. Dizajniram visoko modu za male i srednje pse. Znači fashion blogger i to, Viki i to. Nisam blogger, nego... Fashion dizajner. Dizajner, ja se izvinjam. High fashion, koji je dobro. Spao ti kupaći malo. Šalim se. Blogine, mikrofon, ne čuju. Dobro, izvinjam se. Doroteja Jovanović, samo da je pozdravim. Izvolite, palatom. Hajde, vazim. Hajde, pripremite se. Poslednja borba. Znači... Devojke, zažmurite. Pripremite se, namažite se. Jeste zažmurele? Zažmurite na sekund. Opa. E? Da li ste spremne? Kada krene gong, borba počinje. Ajmo! Jeste našli? Ne vinar, pit! Je li imamo pobednicu? A ne daj vinar! Drži ga! Uzi svoje mare! Zaradi svoje! Polako. Bravo. Doroteja, znači imamo četiri. Ja ne mogu na žurku. Ko kaže? Izvolite pod tuš dame ovim putem, lagano, molim vas. Čekaj, Jacksone, na koga si se kladio? Jedna... Na Doroteju. Majne, laži. Laži, laži na mene. Ja sam danas... Skočio sam ovu turu, jer sam znao da će biti neozbiljno. Ja sam danas sve pare izgubio. Dobro, pa što ćemo... Ali znam ko dobio. Ja, meni je Aleksandar bilo favoriti. Ona me razočarala, ja ne znam ni šta radim. Ne, nisam. Da, mi smo to očekali. Ne, ne, ovo je bila sjajna jedna borba i samo sam ja vrlo zbunjen, jer nisam navikao na prskanje kod devojke, pa mi je ovo sad sve malo čudno, ali fenomenalno, bravo za ovo. A je, viga, sad je ti. Doroteja se izbudila i uspjela da uzme novčić, svaka čast. Svaka čast za Doroteju. Pre nego što odemo na EPP, šta? Meni treba. Ovo je bila ljubinku, kunam ti se i ove se uzbudile. Dobro, pa ovde nisam još nikog pitao ništa, okej?
da vidimo samo kakve stanje po tušem i gledamo premijerno Anđelinin spot za pesmu Pile moje. Idemo posle toga na EPP, idemo u pjolu finale i finale. Da, ja sam jako nježna. Reci mi, kakav je bio meč? Meč je bio seksi. Ne govori da sam ti pipkala na kvarno. Pipala me na kvarno, mogu ti reći, znači uhvatila me u sekundi. To je nikad neću oprostiti. Zato sam i pustila to što sam pustila. Znači, nemoj ja da krenem da te vatam, Doros. A da, ona voli. Ona u stvari voli žene. A i žene vole mene. Ovo je bilo freestyler. Kako su čine ostale djevojke? Koga biste volele da vidite? Ne čine nam se. Volela bi definitivno Lunu. Bila je najseksi. Ponašala se onako kako ne sme. Tako da Luna mi je nekako Luna i Sanja su mi definitivno pobednici ove igre. A koga biste voljeli da vidite koji u kući nije ovde, a želeli biste da se obračunate sa njim? Ja ću ima napolje da se obračunam što bi ovdje. Sa Stanijom. Stanija mi je definitivno neko s kim bi volela da dobijem ovaj dvoboj. A ona je ovde, a da nije ovde... Ne postoji ni jedna osoba, tako da... Ona mi je jedina. Čekamo onda revanš tvoj Stanin posle. Nadam se. Ništa, hvala devojke. Ja se pijem.